Svaki dan, dragi moji gledalci, ma gdje bili, zabavno edukativna emisija pod sjajem zvezda, pogotovo društvo malo, ali odabrano vila Rokoko, elitna vila u Beogradu, na Banjici, kod gazdice Ruške, ovdje se snimaju. Šta se sve ovdje ne snima, to samo možda zamislite. Dođite, uživajte emisija za 63 televizije i dogledate ovu emisiju, slobodno odložite vaš daljinski upravljač, neće vam trebati. Jedna pjesma za početak, uživajte. Rubrika Smeh i leki, aforizmi naših poznatih humorističara, humorista, nekih novih Nušića i Domanovića. U svetu je običaj da novine 1. aprila na naslovnoj strani objave neku lažnu vest i nasamare svoje čitaoce. Kod nas je tako svaki dan. Ovo je naš poznati kritičar vlasti. Evo, upravo stiže službenim automobilom. Jednog osnovca majka kritikuje što nije sredio svoju sobu. A on buntovno kaže, imam pravo na građansku neposlušnost. Poštari štrajkuju, pa ne donose račune za struju, vodu, telefon. Izdržite, braćo. Pliva patka preko Save. Nosi pismo na vrh glave. Pa mora kad poštari štrajkuju.
poltroni će i ovo leto provesti u zadnjicama svojih šefova. To je njihov prirodni hlad. Kredit za stan u švajcarskim francima uzeo sam sa idejom da ga jednoga dana ostavim deci i unucima. Tako će i biti i oni će ga otplaćivati. Evo, pogledajte ovde u emisiji. Ovo su sve dela i izdanja jednog stvarno visokoproduktivne ličnosti, primarijusa Jelisavete Vete Kunosić, verovali ne, doktorka medicinskih nauka, pa onda internista, alergolog, pulolog i pulmolog, imunolog i sudski veštak. Inače, u svojstvu sljedećeg puta ovde žene koja je aktivna, hiperproduktivna i članica VIDAR, a to je udruženje lekara pisaca jedinstveno u Evropi. To sam vidio, to nema nigde u Evropi. Doktorka Veter, možemo Veta? Možda, mi se simpatično je ovako. Svi ne znaju ko Veta. Ove su četiri knjige, od toga je jedna totalno stručna, tako? Pa jeste, mada je to sve sa zanimljivim konotacijama. Da, Pilula više ne stanuje ovde, to je knjiga. To je knjiga koja je nastala kao zbir članaka novinarskih sa mojom koleginicom Ivanom Džamić. Pisali smo za Bilje i zdravlje, imali smo kolumnu svoju. I onda su svaki redlje imali razne te osvrte na život, na to kako da budemo zdravi, šta nas razboljeva i tako. Kako biti zdrav posle 50 godina? Pa lepo, ima tu nekih pravila, mada se ta pravila malo menjaju, ali osnovno je da si ti u duši nasmejan i srećan, da voliš. I da se radoješ malim stvarima. Znači, da emituješ ljubav. Da, da emituješ ljubav i to ti se vraća. I to ti se lepo vraća. Tako je. Tako celog života sam davala i primala. Ja ne znam koliko imam prijateljice, koliko imam prijatelja. To po onim dobro su dobili vraća. Jeste, jeste. I nikad nisam kukala. Kad je bilo nešto onako bolest, ovo, ono, ja čutim, začutim. I neću da eminiram negativnu emociju. A kada je sve dobro, onda mogu da pričam, ali, znači, ne govorim kad je nešto loše, da se ne bi vratila ta ista vibracija. Pazite, ovo, ja koliko sam da ponovim, još jedan ono ko nisam baže doktorka medicinskih nauka, kad je primarni, pazite, internista, alergolog, i pulmolog, imunolog, i sudski veštak. Koliko je godina učenja trebalo? Jo, Mante, ja sam stalno učila. I usavršavanje, ceo život. Verite, stalno sam učila. I sada isto. I sada stalno učim, stalno najnovije članke, gde god ima u svetu nešto novost. E, sad idem, u stvari, sad idem na granične oblasti. Znači, granične oblasti koje ne dodiruje klasična medicina, nego koje idu u energetske medicine. Znači, već prelazim u te energetske vibratorne medicine. Pa to je integrativno. U stvari, to su neke stvari koje će kasnije tek da stupe na scenu. Znači, bavim se i dijagnostikom sve tih nekih border problema i bolesti u krajnjoj liniji, jer negde je medicina nemoćna, ona zatrpava lekovima, zatrpava, ali ne dođe do uzroka. E sad ja znam da nađem uzrok, to završimo i onda kreće taj oporavak, ta regeneracija. I umeđu vremenu pišete. I piše. Još dio malo vremena, pa ja sam tri knjige sam sad. Pa znate šta, ovo je za sad proza, ali bi vam pročitala rado, pošto sam sad počela da pišem poeziju na nagovor moje doktorke Vesne Sekulić. Ona napiše pesmu, ja je u pesmi odgovorim. Kaže, pa ti da to pišeš? Pa rekao, ja pišem i stihove, ali kao ne, kao fore, neću. Jeste to doneli da promovišete pesmu? Dala sam da vam pročitam nešto interesantno. Zemljotresi i vulkani, origami i tsunami, Omura i Kurosawa, Hiroshima, Okinawa, kung fu, karte i karate, suši su šumi i sake, Toshiba, Sony, Shitake, samuraji, tramvaji, Matsutake, Japan. I to je pesma, svako. E sad, da, ovako, malo, e sad. Ostavlja me mladost, ljubav i lepota, ostavlja me kosa, zubi i dobrota, ostavlja me sve, ali Alzheimer ne. Alzheimer, ovo je kao fantastičan humor. Da, ima i ovako jedna pesma. Virtualni svet, virtualne vreme, virtualna ljubav, virtualni seks. Virtualne bebe iz virtualne provete. Pa gde ode moj svet kad bejah pravo dete? Po defoltu baka, a u telu žena. A u srcu devojka, a u duši dete. Pa kako da pomirim sada u sebi sve te blesave entitete?
Svaka čast. Ovo će u jednoj knjigi mora da stane. Imam dosta pričica. Mogu vam reći da će ovo biti mali hit. Za mene je ovo prijatno iznenađenje. Ne bi bilo dosadno za emisiju. Jer vi ste ovaj... To su polovi aforizmi. Pa polovi, jeste. A pošto mi ovako sa Lagunom, najvećim izdavačkom kućom, imamo jednu lepu saradnju, delimo nova izdanja, ovako imam sjajan po filmu Carstvo sunca od John G. Ballarda, koji su isto inoje film koji je nominovan na film za Oscara. Carstvo sunca, evo ovako jedna lepa knjiga. Ja, hvala. Za vas. Ja volim da čitam. Da, čitate. Normalno. Hvala veliko. Ja vam, i da nazdravimo to ime. Da nazdravimo. Da se žive i zdravi. I uzdravlje. I ja volim ko god je u mom društvu, postoji ako ko se sa mnom druži, život mu je duži. Tako je, izvanredni stihovi, to nam i Jay pevo, naš mali Jay. A ja vam kažem, ovo je još jednom vidar udruženje lekara pisaca. Svake nedelje dolaze kod nas drugi lekar pisac. Ovo je, da sad samo kad bi li savjeta, Veta Kunosić. A ponovo kad bi krenuli šta sve radi, to je čudo. Čudo od žene. Čudo od žene. I nadam se, Veta, da ćemo se uskoro ponovo vidjeti, pa da promovišemo i petu knjigu, da ima toliko... Da, biće, u stvari tri su u štampi. Jedna će se zvati Od dijagnoze do dobre prognoze. I da će stajati sve ove dijagnoze, kako se leče klasično, kako možemo, kad malo pomerimo ugao gledanja, da dođemo do dobre prognoze. Eto. Sjajno. Hvala i vidimo se. Emisija Pocijanje zvezda iz Vile Rokoko. Širimo pozitivnu energiju. Tako je. Dobar dan, dragi gledaoci. U današnjoj emisiji Pocijanje zvezda imamo rubriku Da te pitam. Pa moram ovako prvo da priznam da nemam televizor i dugo sam živjela bez televizora. U posljednje vreme malo nešto gledam, ali do sad nikad nisam pogledala ni jedan reality. Videla sam samo da u novinama se pojavljuje da je ušla neka devojka koja je u vezi sa nekim jako starijim čovekom, pa me to malo onako zanimalo da pogledam. Čisto mi je bilo interesantno sa te neke psihičke, možda psihološke strane, da vidim kako to izgleda. I pogledala sam pre neki dan prvi put parove, tako? Pa ne dopada mi se, ne nalazim sebe zaista u tome da svoje vreme posvećujem tuđim životima i tome šta pričaju. Nekako se uvek okrećem kulturnim sadržajima, jer mislim da je to stvarno nešto što nedostaje i što bih volila da imam mnogo više. Ja o realitima nemam baš lepo mišljenje, ne gledam ih, ali neki ljudi koji gledaju kažu da tu prate karaktere ličnosti, odnose, situacije i tako to, kažu da zbog toga to najviše gledaju. O realitima mogu samo da kažem da su teška glupost, trovanje naroda velikim glupostima, promocija pedofilije, prostakluka kao svih najnižih vrednosti našim najmlađim građanima kao i najstarijim, i mislim da ih treba ukinuti svakako. Ne mogu ništa ni da mislim, zato što mi se ni ne sviđa toliko. Tamo su ljudi koji jednostavno nemaju ništa da radi sa svojim životom i da treba to sve da zatvore. I ako su već htjeli da pravi reality, mogu da napravi malo nešto realno interesantnije. Mene ne zanima da gledam tuđi život 24/7. Ne, mislim da je dobro, zato što mislim da u reality ulaze bukvalno ljudi onako i djevojke i niskog morala i sa psihičkim problemima, tako da mislim da samo zatupljuju ljude i da generalno gledajući njih neko će smatrati da su neke stvari normalne i početi tako svi da se ponašaju, što po mojom mišljenju nije normalno, sad zavisi od drugih. Pa ne znam, lično reality show nikad u životu ne bih učestvovao iz razloga što smatram da ne bih volao te neke svoje privatne stvari da podelim sa drugim ljudima. Konkretno u državi mislim da su ljudi, ne znam, dokoni možda, pa iz tog razloga gledaju taj reality, iz tog razloga je dosta popularan. Iskreno, ne vidim neki dobar uticaj na okolinu, ali okej, nešto za gubljanje vremena, ubijanje vremena, okej, što da ne. Učestvovala ne. Moje mišljenje je da u reality učestvuju ljudi koji imaju propale karijere ili karijere u pokušaju, koji ne umeju da pronađu, kako bih rekla, ne umeju da nastave karijeru na pravi način i onda grabe jedino što je moguće, što im je preostalo. Pitala si šta bi moglo da se uvede kako bi se desila neka promena.
Ja bih uvela recimo diskusije na razne teme, da takmičari svake večeri ili svake nedelje, kako god, dobiju određenu temu o kojoj bi trebalo da diskusuju za stolom, za kojim se obično svađaju. A što se tiče ljudi koji gledaju reality, što sam više razgovarala generalno sa ljudima o tome, mislim da gledaju kako bi pobegli od svakodnevnice i kako bi se nekako utopili u tuđe probleme i zaboravili na svoje. Pa moje mišljenje generalno, konkretno za mene, ne bih učestvovao, zato što ne vidim sebe u takoj vrsti eksponiranja. A što se tiče kao kakav uticaj ima na mlade, to što je koleginica moja rekla, mislim da mladi ne gledaju toliko televiziju i na taj način, mislim da nema veliki uticaj na mlade. Mislim da više uticaj ima na, da kažem, starije osobe koje su koliko toliko i dokoni ljudi, a i ta emisija, ta vrsta emisija na televiziji je isto tako na neki način, da kažem, dokona. Nije, ne znam šta bih rekao, nemam konkretan komentar za... A šta biste uveli u reality? Pa ne znam. Nemam ideju. Ne znam zaista šta bih uveo. Jednostavno takvu vrstu čak ne bi ni uveo, ne bi ni emitovao takvu vrstu emisije. Pre bi emitovao neku vrstu zabavnog programa za mlade i za decu nego tako nešto. Ako želite da se osjećate kao na filmu, kao da ste u francuskim dvorovima, u kraljevskom Versaju, dođite pod hitno i obavezno u beogradsku vilu Rokoko. Bez sumnje, najbolju, najelitniju, najluksuzniju vilu Srbije i regiona. U vili Rokoko najlepše sobe za odmor, ambijent za zabavu, provod, nezaboravne žurke i promociju. Vila Rokoko na Banjici, mesto za uživanje maštovite čarolije kao i snova. Dođite, uživajte i lepo se provedite. Kontakt telefon 062-293029. Još jednom, kontakt telefon 062-293029. Vila Rokoko, www.vilarokoko.com. Pravi sok, poseban brend, beogradski pobednik za 2016. godinu. A sada dva odlična proizvoda iz popularne i jedinstvene firme Priroda Boleč u Beogradu. Baš pravi sok i OKP paket za čišćenje organizma, koje možete naći u svim prodavnicama zdrave hrane širom Srbije i regiona. Skandal Aca Lukas je u vezi sa ovom starletom. Aleksandra drži Anu u šaci. Otkriva zašto je hapšena i proterana. Šok poruke koje Vranješ slao Staniji. Porodica se bori oko Šabanovih miliona. Novi skandal. Novi TV Plus za samo 20 dinara. Aleksandra teško bolesna, David brine o Ani, Sureja i Faruk zaradili zbog para. Lunu čeka pakao, Markova ljubavnica će je doklečiti. Kupite TV Plus sa TV programom. Nova knjiga autora bestsellera Homo Deus. Odlučan i detaljan globalni plan kako se nositi s problemima 21. veka, rekao je Bill Gates. 21 lekcija za 21. vek. Yuval Noah Harari i vaša laguna. Ljubitelji Bakmanovog UVA dobili su novu prijateljicu. Pisano s ljubavlju, ispripovedano s radošću, čita se s uživanjem. Crveni adresar, Sofija Lundberg i vaša laguna.
jedinstvena majka Vidosava poreklom Vlajna, koja radi po svim pitanjima, željama i koja kaže kako je dobila moć i dar od dragoga Boga prilikom njene kliničke smrti. Majka Vidosava pomaže sigurno i garantovano svakome koji je pozove na telefon 062 963 4750. I da ne zaboravite, za one koji su malo slabi na ušima, majka Vidosava 062 963 4750. Jedinstvena majka Vidosava poreklom Vlajna i ne zaboravite, pomaže svima koje se jave na pomenuti telefon. U vili Rokoko je uvek živo i veselo, a posebno poslednjih dana. Pored raznih proslava koje se ovde organizuju, a većinom su to one rođendanske, vila Rokoko se sve češće pretvara u nešto što ovde zovu mladina kuća. Naime, vila na nekoliko dana postaje dom buduće mlade, gde se ona priprema za venčanje. A kad izgovori sudbonosno da, u vili Rokoko se organizuje slavlje svih svatova. I zato je mladina kuća nešto za što se zna, ne samo u Beogradu, nego i van granica Srbije. A zašto je to tako? Pa ljudi vole da kada organizuju veselje, sve završe na jednom mestu. Pa još ako prostor pruža razne mogućnosti, ako oni koji su došli iz daleka mogu i da prespavaju, tada se oni odlučuju za iznajmljivanje cele vile, jer je to najjeftinije i najbolje rešenje. I zato, kada je potreban dobar prostor za proslavu, zna se, dolazi se u elitnu beogradsku vilu Rokoko na Banjici. Novi broj nedeljnika Afera na svim kioscima. Među osuđenima za upad u zgradu televizije i deca političkih i medijskih moćnika, tatini sinovi hteli da ruše RTS i Vučića. Zamka na koju vlast ne sme pasti, pusti jadnog Pavla, hapsi sve. Besmrtni puk i ovog 9. maja u Beogradu. UČK maskiran u kosovske bezbednosne snage pod okriljem NATO. Profesor dr. Darko Tanasković, bivši ambasador Srbije pri UNESCO, intervju za Aferu. Zaustavili smo Kosovo u međunarodnoj zajednici. Radulović iz tima za likvidacije otkriva saradnike iz policije i tajne službe, osveta plaćenog ubice. Da li će Volkswagen doći u Srbiju i gdje će se proizvoditi 300.000 automobila godišnje? Sa mehaničkim časovnikom Rusija se upoznala zahvaljujući jednom strancu, Srbinu, čudesni časovnik srpskog monaha u Moskvi. Miljana i Milojko, par o kojem bruji cela Srbija, bit će seksa svako veče u parovima. Afera, najtiražniji nedeljnik u Srbiji. Stalno gledam tvoju sliku, a grudi mi vatrom gore. Tvoje usne nasmejane, samo što mi progovore. Sliku tvoju ljubim, šapćem tvoje ime. Za sve one koji boluju od kožnih bolesti, psorijaze, ekcema, vitiliga, ja imam ili posjedujem biljni preparat koji sa garancijom leči sve te kožne bolesti. Biljni preparat je napravljen isključivo od biljaka. Znači, ne postoji nikakve hemije, toksina i tako dalje, tako da je bezbedan za onom koji ga koristi. Lečenje se sastoji u tome da biljni preparat treba svakodnevno utrljavati do izlečenja. Vreme izlečenja ide od 20 dana pa do više od mesec dana, zavisi od stepena i kakve bolesti. Ako je psorijaza, imaju velike naslege, peruti, razgrebano, raščešano, onda može da traje
i do mjesec dana. Svaki bolesnik psorijaze, vitiliga ili ekcema dobit će spisak hrane koju ne treba da uzima. Pored toga, pored hrane treba da pije i 3 čaja u litar vode, stave se 3 kašike čaja i kad se ohladi, procedi, to mora da se popije u toku jednog dana. Sve to, ako se pridržava upusta, znači utrljavanje biljnog preparata do izlečenja, odustajanje od hrane koja je zabranjena i uzimanje čajeva, psorijaza, ekcemi će sigurno biti izlečeni. Vaš prozor u svijet, nezavisna televizija Arena, 20 godina sa vama. Želite da budete zdravi, pokretljivi mladi. Sve što treba da uradite je da posjetite Centar za samoisceljenje Regenesis. Nisam verovao da će mi toliko biti lepo. Međutim, posle 10 minuta masaža ja sam shvatio da sam našao čovjeka, ne pričamo ovo radi reklame, našao sam stvarno čovjeka koji će mi pomoći da produžim život. Ako imate veru, volju i želju za životom, onda nema bolesti koja će vas lomiti. Stvarno me je oporavio da ja više, sad mislim da imam 60 godina, ne 79. Čovjek je veoma moćno biće. Čovjek je samosvesno, savjesno i kreativno biće. Čovjek je biće neograničenih mogućnosti i potencijala. Sfere ispoljavanja ljudskog bića su njegovo telo, duša i duh. Ljudsko telo je materijalna osnova, ljudska duša je sfera energije, a ljudski duh je sfera vere, kreativnosti, spoznaje. U skladu sa tim, da bi se čovjek posmatrao, kako se kaže, holistički i tretirao holistički, treba da se pristupi čovjeku i teoretski i praktično, znači tako celovito. U tom smislu mi smo dizajnirali program isceljenja koji je na bazi naših teoretskih postavki i na bazi naše dugogodišnje prakse. Razume se, to je na bazi kompletnih dostignuća savremene medicine, a isto tako su ukomponirana i saznanja drevnih, recimo, civilizacija, tekovina praktično čovečanstva. Naša delatnost se obavlja u našem centru za samoisceljenje koji se nalazi na Vidikovcu. Naš program se sastoji uglavnom na osnovu ovoga što smo rekli, znači na osnovu tog trojstva. Jedan je program za ljudsko telo. Program za ljudsko telo obuhvata masažne tretmane, kompleksne masažne tretmane koje traju oko 2 sata. Tretira se kompletno celo telo sa raznim tehnikama i pristupima. U sklopu tog tretmana, recimo, je uključena limfna drenaža, uključena je svojevrsna neuroterapija. U sklopu tog tretmana preporučuje se kao dopuna, recimo, ili kao komplet tretman, kako smo ga mi nazvali, artrokinezis. Znači, to je isto tako jedan originalni pristup, odnosno autorski pristup. Međutim, to je praktično svojevrsna kineziterapija, terapija pokreta. Kakva je naša praksa? Znači, najpre se dolazi na konsultacije i pregled koji je besplatan. Na osnovu anamneze, snimke, nalaze i mišljenja raznoraznih stručnjaka i na osnovu intervjua kojeg mi radimo sa njim, na osnovu razgovora i konsultacije, pristupamo prvoj terapiji koja je praktično, može da se kaže, dijagnostička. Posle toga krećemo sa jednim blokom tretmana da bi postigli jednu optimalnu da bi postigli jedno optimalno harmonično stanje. Naš cilj je, znači, da postignemo stanje samoisceljenja. Šta znači samoisceljenje? To znači postizanje jednog harmoničnog stanja celog organizma. Znači, da bi se to postiglo, nije dovoljno da se tretira samo telo, znači treba da se tretira na određeni način i duša. Mi smatramo da telo i duša praktično u sinergiji grade organizam, znači tretiranjem tela mi tretiramo i dušu, međutim u toku našeg tretmana mi radimo, znači, i svojevrsnu bioenergiju, radimo i manupresuru, tako da utičemo na balansiranje energije. Međutim, da bi se postigla celovitost, neophodno je da se postigne integracija svesti. U tom smislu imamo program integracije svesti, koji se sastoji od specifičnih podprograma kao što je meditacija, samospoznaja, samosvest i tako dalje.
Mi smatramo da ne treba direktno da se tretira bolest, treba da se tretira čovek. Svaki čovek je individualno biće i svaki čovek predstavlja svet za sebe. Zato mi imamo strogo individualni pristup. Svakom čoveku, svakom pacijentu posvećujemo pažnju, posvećujemo najmanje 2 sata, 2,5, 3 sata pažnju. Ljudsko biće je svesno biće, inteligentno biće, što znači da ne možemo čoveku pristupati kao mašini, kao objektu. Čoveku moramo da pristupamo kao subjektu, kao svesnom, inteligentnom subjektu, što znači da bi se postiglo stanje celovitosti, stanje iscelenja ili kako mi kažemo samoiscelenja, neophodna je saradnja. Svaki terapeut, lekar, iscelitelj je praktično samo asistent. Ukoliko čovek nema volju i želju za životom, niko ne može ništa praktično učiniti. Treba da se postigne prvo taj odnos poverenja, treba da se postigne jedan iskren odnos, odnos između, recimo, evo, terapeuta i, znači, terapeut ne treba i ne sme da se ponaša nadmeno, nego treba jednostavno da shvati da je on samo asistent, pomaže prilikom isceljenja. Mora čovek sam iznutra da postigne to stanje. Želite da budete zdravi, pokretljivi mladi. Sve što treba da uradite je da posetite Centar za samoiscelenje Regenesis. Nisam verovao da će mi toliko biti lepo. Međutim, posle 10 minuta masaža ja sam shvatio da sam našao čoveka, ne pričam ovo radi reklame, našao sam stvarno čoveka koji će mi pomoći da produžim život. Ako imate veru, volju i želju za životom, onda nema bolesti koja će vas lomiti. Stvarno me oporavio da ja više, sad mislim da imam 60 godina, ne 79. A meni je drago što je u mojoj emisiji ovaj čovjek, kada ga pogledate, odmah znate o kome se radi. Alan Nazarić je po mnogo čemu poznat, a mnogi ne znaju da je on jedan od retkih doktora prirodne medicine, ne kažem nauka, nego prirodne medicine. Znači, doktor prirodne medicine, Alan Nazarić. Alane, dobro mi došao. Hvala, bolje vas našao. Ti si dugo u javnosti, ali ne voliš mnogo da se samo reklamiraš, kao što vole mnogi ovi veliki lekari pod navodnicima. Pa ja ne volim da se reklamiram, zato što meni je najbolja reklama, da kažem, od usta do usta, znači na dijelima. Da, da. To mi nekako najozbiljnije mi zvuči. Jer ljudi sami, kaže, dobar glas daleko se čuje, a loš glas još dalje. Još dalje. Tako da, od reklama nemam ništa i bježim od toga. Ja se dajem, ono što se kaže, 24 sata ljudima, dušom i srcem da pomognem koliko je to u mom aspektu, koliko mi Gospod Bog dozvoljava, naravno. Doktorirao sam na primarnoj medicini, sad idem po taj famozni doktorat kineske tradicionalne medicine koja je mnogo zahtjevna i nije bez veze na prvom mjestu ispred konvencionalne medicine. Tako da. Da, a gde je to sad? Da, sad trebalo bi za nekih 2 mjeseca maksimalno da idem i 15 dana po 5 sati na praktičnom dijelu se polaže taj doktorat i meni je u tom aspektu, pošto sam bio na nekom stubu srama, da kažem, dugi niz mjeseci, da ne kažem godinu i više, meni je najmanji problem bio da uzmem 10.000 eura, koliko to možda košta, i da kupim neku diplomu medicinske škole i da kažem da sam neki doktor. Ja to ne želim da radim, ja se držim svoga, doktor sam prirodne medicine, priroda me interesuje. Statistika da se od prije 3 godine država Srbija trošila 100.000 eura na antidepresive, a sadašnji prihod iz RZO-a je 10 miliona eura. Koja je to ekvivalent, koji je procenat, koliko ljudi korisnika antidepresiva u Srbiji samo postoji? Alana, imate svoje preparate? Da, ja imam, ja radim sa najjačim, u azijskim zemljama, najjači lijek protiv najtežih oboljenja. Kod nas je to takozvani suplement. Da, tako sve suplement. Da, kod nas je sve suplement, što je dobro i prirodno, to je suplement. Zna se zašto i, mislim, ne ulazim u detalje.
Bitno je da sam ja prošao sve inspekcije Ministarstva zdravlja i ja imam tu Ganoderma lucidum koja je zaista nekoliko hiljada ljekovitih sastojaka ima u sebi i dokazano najjači imunostimulator na planeti Zemlji. Ja sam obolio 2015. Obolio sam od najtežeg oboljenja i imao sam maligni melanom 15 mm sa 8 i doktori su mi prognozirali, davali godinu dana života. Bukvalno su rekli, ako se ne podvrgnem njihovom metodom, da neću živjeti ni godinu dana. Ukoliko se podvrgnem njihovoj metodi, nema garancija, ali da ću barem malo produžiti život. Ja sam rekao, pa dobro, živio 3 mjeseca, 6 mjeseci ili godinu dana, ne znači mi ništa. Apsolutno mi ne znači ništa, ja hoću da živim 100 godina, a ne 6 mjeseci, godinu dana, i tako zainatio sam se. Prvo, ja sam znao čime ću da se liječim, to je moje osnovno ljudsko pravo, da kažem, i ustavno pravo svakog čovjeka da imamo pravo na izbor liječenja, da. Nažalost, mi ga u našoj zemlji nemamo. I ja se borim, zaista moj pokret se bori da imamo pravo na izbor liječenja. To je bilo 2015. je dijagnostifikovano oboljenje, sad je 2019. Eto. Nikad jači u životu nisam bio, veganskom ishranom se hranim, samo voće i povrće u mojoj ishrani, mahunarke naravno, nezaobilazne. Na medicinskom fakultetu postoji samo jedan čas o prirodnoj medicini, a svaki doktor i specijalista bi morao da bude upoznat sa blagodatima prirodne medicine i poboljšanje kvaliteta života. Da. Ne mogu da kažem liječenje, zato što oni imaju drugi aspekt liječenja, što ja poštujem, naravno, da. Ali isto tako tražim da i mene poštuju. To je, drugi izraz za narodnu medicinu. To je tako ono je, mislim, što se lečili naši stari pred 200 godina. Tako je. Moji preci su bili travari, i to izuzetno uspješni travari koji su bukvalno... ljudi se ranije liječili samo travama, medicina tad nije ni postojala, konvencionalna medicina, tako da ne podcjenjujem, ali isto tako borim se za nešto što je pravedno i ispravno, da se poboljša kvalitet života sa prirodnom medicinom, jer ja sam ozdravio prirodnom medicinom, odbio sam konvencionalni način liječenja, što, na primjer, ne nagovaram ja ljude, svaki ima pravo na izbor. Ja nikad nikog nisam odvratio, kažem, nemoj na hemoterapiju ili bilo šta, ne, apsolutno ne. Svaki čovjek treba da odlučuje za svoj život. Tačno. Borim se dugo. Borim se dugo da imamo pravo na izbor liječenja i naišao sam na jedan ogroman zid, na nerazumijevanje sa strane naših, da kažem, ministara zdravlja i poljoprivrede i svega. Borim se samo da imamo pravo na izbor liječenja. Najjača naša izdavačka kuća Laguna, uvek saradnja, jedan lepo hit, ovaj Kerry Chin. Drugo izdanje, Beograd, Chicago, Beograd, roman o ljubavi, biznisu i podzemlju. Ovako lepo, kad imaš ovako slobodno vremena... Hoću obavezno, volim hoću pročitati. Knjige su za ljude koji znaju šta čitaju. Odličan naslov, znaš. Da, roman o ljubavi, biznisu i podzemlju. Tako je. Surova istina naše zemlje. A u sljedećoj emisiji ću predstaviti tvoj knjigu. Hvala puno. Alan Azarić, doktor... prirodne medicine, mislim da čovjek koji sve govori delima, a to je najvažnije. Mislim da pocijenim zvezda puno pozitivne energije ovde iz Vile Rokoko. Srela se dva političara, pa se 3 puta poljubili obraz, što je jedini dokaz da imaju obraz. Na jednom mestu okupio se krem naše estrade. Normalnim ljudima nije bio dozvoljen pristup. Balkan je kolevka plastične hirurgije. Ovde se uvek išlo pod nož. Pošteno bi bilo da neko ovih dana na ulazu u Kosovo okači tablu sa natpisom Rat u pripremi. Pre 78 godina naši preci su podigli ustanak protiv okupatora. Pokažemo da i u nama teče ista slobodarska krv i masovno lajkujmo ovu vest. Dobar je budala, braća rođena. Pošteni budala, blizanci. Vrana vrani, oči vadi. Ruka ruku, mije. Para vrti, deburgija neće. I ne bih više i dalje o našem pravosuđu. Političar je čovek koji svima obećava, a obećanje ispuni samo sebi.
سلاحي وأقاوم أنا فوق جراحي سأقاوم أنا لن أستسلم لن أرضخ وعليك بلادي لأساوم الحق سلاحي وأقاوم أنا فوق جراحي سأقاوم أنا لن أستسلم لن أرضخ وعليك بلادي لأساوم بيتي هنا أرضي هنا بحر السهل النهر لنا وكيف بوجه النار أسالم سأقاوم الحق سلاحي وأقاوم أنا فوق جراحي سأقاوم أنا لن أستسلم لن أرضى وعليك بلادي لأساوم عدوك يا وطن اندحر عليك الكون ما قدر قاوم شعب جنون الريح تحدى الخوف والخطر عدوك يا وطن اندحر عليك الكون ما قدر قاوم شعب جنون الريح تحدى الخوف والخطر سهل النهر لنا وكيف بوجه النار أسالم سأقاوم الحق سلاحي وأقاوم أنا فوق جراحي سأقاوم أنا لن أستسلم لن أرضى وعليك بلادي لأساوم بيتي هنا أرضي هنا بحر السهل النهر لنا وكيف بوجه النار أسالم سأقاوم سأقاوم Ovo je novo izdanje, ponovljeno sjajne pesme Deca sa zlatom lipe u kosi. Inače, zna se ko je napisao ovo, Dobrica Erić, čovek koji sigurno treba ući u Guinnessovu knjigu rekorda. Po čemu? Po tome što je ovo preko 100 izdanja, a čovek, verovali ne, pesnik, autor koji sam kazuje svoje stihove i koji ne zna tačno koliko je zbirki poezija napisao. Dobrice, dobro vam i došli. Hvala lepo, bolje vas našao. Za nas i za sve one koji nas gledaju u dijaspori. Inače, da kažem odmah da ne valja knjige brojati kao ni košnice kad daje pčele, a pošto sam ja i pčelar sa sinom u selu, onda u šali kažem, svako jutro prebrojim pčele, ali ne mogu košnice. Sjajno, sjajno. A broj pesama to se ne zna. A broj pesama, ne zna se. Ne zna se zaista, ali i da znam, ne bih to rekao. Je li tako? Dobro. Da, ne znam čak ni broj knjiga. O godinama nećemo. I o, pa i toga se nakupilo. I o tašti. I tašte nećemo pominjati. Pa dobro. Nemam ništa protiv tašti. Ja nekada. Kod mene se to mora reći u množini. A tako je tako. Kod vas. Ja pred sobom imam još jednu knjigu pre nego što pređemo na tvoje knjige. Dobrice, možemo na ti. Ajde na ti. Antologija, pogledajte, srpske poezije u Sovjetskom savezu, izašla je knjiga. Jedna fenomenalna knjiga, izdanje raritetno, antologija srpske poezije, gde Dobrice ima pod navodnicima samo 53 ili 4, 54? 53 naslova u pesama, među njima su i 3-4 poeme, koje imaju po 5-6 stranica. Sjajno. Ovo izdanje je ono za... To je slovenska duša, osjetila moju srpsku slovensku dušu i eto, toliko pesama kod nas nikad neće imati sigurno. Dobrice, kako se živi danas od poezije? Pa kad bi se živjelo samo od poezije, ne bi ni bilo života, ali se može živjeti za poeziju i uz neke druge stvari koje čovjek radi. Kako ja sam, vi ili kako ostalog, ti živiš, kako ja sam i pored ostalog i penzioner, pesnik penzioner, nije, mada se nisam otišao u penziju i poslovno, ali to malo pripomogne. Onda izađu poneke knjige u lektiri, evo vidite imaš jednu ovde lektiru za drugi razred osnovne škole. Plava mesečina, Dobrica. Jeste, ima pod raznim naslovima.
Kod nas sad svaka opština štampa lektiru za sebe. Kako to svaka opština? Pa lepo, svako zna koliko ima prvaka, drugaka i onda toliko knjiga štampa svake godine. Ste vi razgovarali s ovim gospodinom Vuksanovićem, ministrom? A ovo je, a ministar tu ne može da ništa, utiče na to. To je sad sloboda da štampaš tako hoće. Demokratija u izdavaštvu i u poeziji. Ali kad god ja nađem knjigu, ja posle to preko agencije i naplatim. Je li tako? Ko brani i čuva vaša prava da znaju ovi plagijatori? Pa ima, najviše čovjek čuva sam, a onda se obrati autorskoj agenciji koja nas štiti. Da li ste imali, da ste pisali i o Kosovu, tako? Ja sam napisao ovu knjigu posvećenu deci sa Kosmeta. Ja namjerno kažem Kosmet, zato što tu reč zaboravim, a ona izraz je mnogo značajna. I kažem, knjiga napisana dečijim suzama, a Boga mi i mojim. Da. Jer vi ne znaju, mnogi ne znaju da je Kosmet u stvari Kosovo i Metohija. Da, to je, Kosmet je ime, a Metohija prezime. Kosovo ime, Metohija prezime, kad se skrati, onda je to sve zajedno. Međutim, sve nam je to sad uzalud. Ostanem još da plačemo i da pevamo o tome. I ja sam iskoristio i dečije crteže, baš crteže dece sa Kosmeta koji su objavili ovdje u Beogradu pod naslovom Moje detinjstvo, i to su potresne slike. Evo, ovo je jedna od takvih mnogo. Naravno, u knjizi nisu mogli biti u boji, ali na koricama jesu. Pismo učitelju, mom učitelju Stojanu Živkoviću. Dragi gospodine učitelju, ne znam da li si na ovom ili onom svetu. Tvoja reč je za mene bila kao sezam kojim se otvaraju gradine u cvetu. Naučio si me da pišem i čitam, da poštujem roditelje i sve stare ljude, da ne budem lenj, gord, lukav i dvoličan, da je zlato svaki grumen rodne grude. Ti si nas učio, blagi tih, ko dašak povetarca, što nam je čalijao vazda, da je bolje biti pošten siromašak nego nepošten bogataš i gazda. Naučio si me da volim zastavu, junačke pesme, svetosavsku himnu, da je mnogo bolje izgubiti glavu nego dušu i obraz, nego otadžbinu. Poslušao sam te, dragi učitelju. Nisam ni lenj, ni gord. Ne marim za vlast. Najviše na svetu volim svoju zemlju. A to mi sad izgleda ne služi na čast. Ne važe više priče o poštenju i pravdi, čak ni za mnoge pravoslavce. Ništa više nije po tvome učenju, pa mi se čini da stojim na glavce. Stari ljudi dvore, decu i unuke, lenjost je vrlina, a pošten rad porok. Vlastoljupci niču svuda ko pečurke i svaki je novi spasitelj i prorok. Jedni nas kude, a drugi nas hvale. Treći nas uspavljuju šarenim lažama. Peti našu zastavu cepaju i pale, a tuđe im se viju nad glavama. Gledam učitelju i slušam u čudu. Mesto da je ljube kao kolač slavski, dali bi za grumen zlata rodnu grudu, a za malo vlasti i hram svetosavski. Dali bi kosovske kosti i božure, šumadijske voćnjake, homoljske planine, vojvođanske žitnice i raške klisure, krajine i njine krvave haljine. Dali bi staru ajdučicu i trojeručicu Moravu i njeno zdravlje Pomoravlje, mačvansko blato, borsko srebro i zlato, pesmu petlova i ružu vetrova, zlatiborsko zelenilo podunavsku plavet, snežni kopaonik župske vinograde, studeničku riznicu, gospodstvo i pamet, Avalu i Avaj, tebe, crni beli grade. Dali bi sela i varoši, reke i jezera i sve naše svetinje nad kojima bruje zvona, u kojima nam je prezimila vera u Boga koji sve vidi i čuje. Vidi valjda i mene, guram 66. i polako se povlačim iz boja. Nisam uspeo da spasem planetu što lebdi u magli našeg nespokoja, pa sad razbarušen kao hrast na vetru, rasipam suvo lišće reči s grana i lutam i pevam usamljen u svetu kao crna ovca ili bela vrana. Dragi učitelju, tvoje lice strogo blaži me u ovo predvečerje rano, jer tvoj nauk meni ipak znači mnogo. Ja sam ti zato zahvalan.
beskrajno. Zbogom, gospodine učitelju, zbogom. Najjače su suze kad se vide u očima pesnika. Dobrice, ti si poznat kao jedan od retkih poeta koji sve svoje stihove govore alterne bez knjige. Sve znaš, napamet. A da li si možda išao možda na akademiju za dramsku umetnost? Jesam, u Kalipoljsku akademiju sam završio, u Gruži. Je li ta? Frulu i Zvona. To je prava to akademija. To je prava akademija. Akademija života, gde se jedino može naučiti ono pravo, iskonsko. Da. Sve drugo je veštačko. Nekada su bile vrlo aktuelno, sad ih je manje, ali dobro, još uvijek ima pesničkih večeri, ti gostuješ svuda. Ima, puno. I u dijaspori putuješ i u Republiku Srpsku. Ne, samo u Republiku Srpsku. Samo u Republiku Srpsku. Od kad je bilo bombardovanje, ja sam bacio pasoš i nikad ga više neću uzeti, niti ću otići u neku od tih dušmanskih zemalja koje su nas ubijale. Jako tamo živi i naš narod, viđam se ja s njima kad dođu ovde, ali tamo neću. Jedino idem u Republiku Srpsku i ako baš bude i tamo moralo jednog dana s pasošem, onda ću ga uzeti samo zbog njih. Svaka čas. Dobrice, s vama je pričati, ne milina, nego je i čas pričati s jednim takim poetom, jednim takvom ličnošću. A i tuga, Boga mi. A i tuga, pa dobro. Moje nove knjige su samo tuga i ništa drugo. Zato što govorite u vremenu kako jeste, znači nema laganja i priče i ne smemo da izostavimo jednu veoma lepu stvar, a to je to da je pesma Devojka iz grada Miroslava Ilića, koji Miroslav ne znam zašto zaboravlja to da kaže, da istakne, jedna od onih koji su postali ne evergreen, nego koja se peva svuda i koja su lična karta diva iz Mrčevaca, tako? Pa dobro, ja ne bih o tome pričao, to je njegova lična karta, ta pesma za mene kao pesnika baš ne znači ništa. Da, da. Bukvalno, ja pišem knjige, ja pišem prave pesme. Za koga ste još pisali od ovih poznatih? Pa bilo je dvadesetak tih pesama koje sam ja ovako u dokolici napisao poznanicima i tako, ali mislim, ja ne obraćam zaista na to pažnje, nisam tome mnogo vremena posvetio, niti hvala Bogu da me to nije uhvatilo. Bio bi Boga čovjek, ali bi izgubio sve ostalo. Prema tome, ja sam to ponekad usput napisao, ali moje ono što vredi, to je u ovim knjigama, evo ovde ih ima dvadesetak, a još 5-6 puta po toliko bi se moglo skupiti. Šta, i to samo prvih izdanja. Jer već normalno, vi non stop pišete? Ne, sad vrlo retko pišem, zato izbjegavam tu tugu koja me prati i družim se sa decom. Idem po školama i kažem, ne dolazim da vam govorim pesme jer ste one stigle pre mene, govorim da se dogovarate sa roditeljima da vam rađaju braću i sestre. Da se namnožimo malo, vidite, u selima škole ostaju prazne, momci su neoženjeni, devojke neće da se udaju u selu, makar bile najgore po gradovima. Pored autoputeva čitavi cvetnjaci mladih devojaka noću stoje i čekaju s jedne i druge strane. A u selo, u domaćinske kuće, u one koje su održale ovu zemlju i ovaj narod, tamo neće da se udaju. Tamo mnogi momci, ljudi se vraćaju, dečaci ostaju, ali devojaka nema. To je ona drugi deo tuge koja nas prati. Ali eto, možda će i ovo zlo vreme učiniti nešto da i ženski svet krene u prirodu. Evo, jauče sirena za onim o čemu mi pričamo. Hvala, Dobrice. Mi smo na brodu Lahor, tu je kao da je pozdravio Dobrice ovako ulaskom u Beograd. Ne, on je čuo šta ja pričam, pa i on pustio jedan krik. Još jedan krik. Hvala, Dobrice. Ovo je bio Dobrica Erić, najčitaniji srpski poeta, kako su ga mnogi prozvali, naš pravi srpski Jesenjin, samo što je Jesenjin mnogo rano završio, a Dobrica nije. Pa Dobrica je legenda. Ja ću boriti se mnogo kasno. Dobrica je legenda koja hoda. Hvala na ovom gostovanju. Živeli. Ovidjet ćemo se još sledeće. Ovo što sam rekao mnogo kasno, da kaže zato što moja majka ima 96 godina. Znači, a još je živa. Imate još. Hvala Bogu. Ohoho. A ja imam već i unuke i pravunučicu, sam jednu dobio od sina, unuka od 19 godina. Sjajno. Pa je moja majka rekla, odlično, to je njeno čukun unuče, ima da uči da lekara da leječi mene. Sjajno. Ovo je bio Dobrica Erić, as prave, one istinske poezije. Ne volim ja to as, to nije naša reč. Ajde, mi govorimo, na šta sam ja na našem jeziku? Zvijesta. Možda tako? Nisam zvezda, to su one koji pevaju. Ja sam pesnik narodne duše. Znači, pesnik narodne duše je Dobrica Erić. Emisija Pocijajan zvezda, idemo dalje. Jedan depresivni Beograđanin rešio da se baci pod voz. Ali dok je pronašao željeničku stanicu, prošla ga želja. U našoj porodici doručak je najvažniji obrok.
jer ručak i večeru nemamo. Naša koleginica šalje toliko SMS poruka u zadrugu i parove da već ima status dopisnog člana. Bio nam je sinoć majstor za veš mašinu. Tako ju je lepo popravio da kad je pošao kući, ona krenula za njim da ga isprati. Naši katanci su najbolji. Koji mi fabriku zatvorimo, niko je više ne otvori. Plaćene ubice, džeparoši, batinaši, ima posla ko hoće da radi. Nakon što se saznalo da jedan narodni poslanik gleda i obožava Poniće, on je objasnio da samo voli filmove koji uvek imaju srećan kraj. Ali baba je imao 40 razbojnika. Malo i za predsjedništvo, kamo li za glavni odbor. Evo, ovdje smo čarolije stare trešnje, Zoran Milenković. Koga svi znaju kao? Beli, dobro mi zašao. Muslim Nostranija, Beogradski. Došli. To je doktorka Nada Macula. Ovdje nam je Daša Draka, Zorica Marković, još je poznata Keva i svih realitija i koji su pobedili. Pogledaj ovdje, Nado. Molim te komentar, jedan ovako. Ja nemam komentar koliko je to sve lepo i koliko to miriše na ukusno. Zaista zahvaljujem osoblju restorana Stara Trešnja što se potrudio da nam priredi ovako jedan lep, prijatan obrok na kome bi mogli da zavide, gurmanski, da, na kome bi mogli da nam zavide zaista stranci. Evo ja pozivam strance koji dođu u Beograd da obavezno navrate u Staru Trešnju. Skandalija Stara Trešnja i pozdravljamo gospođu vlasnicu i želim joj brzo ozdravljenja, naravno. A osoblju, naravno, da ima što više posla, da imaju što više para i da uživaju. Bravo. A ja ću ovako kao pobednica prvog kulinarskog šova u Srbiji da kažem ovako da sam ostala bez teksta. Pritom, Stara Trešnja 20 kusur godina dolazim ovde. Ako imate nameru da se dobro najedete i da to bude ukusno, gurmanski, ogromno, da onako i za dušu i za stomak, a što je najvažnije, dođete u Staru Trešnju. A što je najvažnije povodom cene, to je danas mnogo najbitnije od svega toga je da je, tako je. Ko hoće da proslavi rođenje deteta, rođendan, svako slavlje ovde, dobra razvoj, muzika je dobra klopa, tako je uvek bilo i ostalo. Pa da, Beli je tu uvek. Venčanje, razvod. Može i razvod i venčanja, odlazak u zatvor. Sve što god da ćete. Sve što treba. Ovo da zaslavlje milion. Milion poroda, a uvek je... Stara Trešnja. Ne, tako je. I raširenih ruku ovde da dočeka. Da, Petar Leković, ali misli malo onih koji ne znaju, to je Petra Leković 26, Banovo Brdo, i dođite ovde i uživajte. U restoranu Stara Trešnja, sve je domaće, prirodno. Uživajte. A plus, kompletno piće, sve je to domaće, radino Zoran Milovanović, majstor za dobro piće i ono za pravo uživanje. Ono što je jako bitno... A i za posta, kad je posta. I kad je posta. I u vreme posta ovde ima sve za one koji poste. Kompletna sistem. Moram da kažem da ono što je osnovno u gostiteljstvu, to je svakako da privuče goste, a privući će i dobrom hranom i svakako dobrom uigranom ljubaznošću. Posle će biti i ono domaće i tako domaće. Belo vino, crveno vino, roze. Još sad nismo usavršili Coca-Colu, znači to radimo. I to će, da. Tako da ćemo da imamo sfera. Oto je Kanada Macera, jedna od jedna svog maskota ovog lepog objekta. Da, ovo je jako lep objekat. I ja mislim da će crno vino, koje je u Francuskoj uobičajeno, da se za ručak, mada oni ne ručaju ovo vreme, čini mi se oni više večeraju nego što ručaju, ali crno vino doprinosi dobrom raspoloženju, ali još boljem zdravlju. Kažu da ko peva zlo ne misli. Da li je tako i kada nacisti pevaju? Možda jesmo izgubili rat. Saznajte u neponovljivom. Ali ovdje smo u poziciji pat. Porodičnom i parodičnom mjuziklu. Osmom nastavku filmskog serijala Potpisani. Pod nazivom Drege.
projekat nezavisne produkcije, plod čiste ljubavi i čedo neograničene slobode. Potpisani Urnebesna treš ratna parodija. Pogledajte ova lepa oprema, baš onako miroljubiva oprema, lepa, čista, slatka, spremljena kako god treba za profi boks. Je li tako, Čupo? Tako. Pa, meni je drago da opet u mojoj emisiji imali smo nedavno skup, cela emisija je posvećena skupu Asovačna i šampiona u staroj trešnji boksa, ono, kad je Jugoslavia bila jedna, ili je bila treća u svetu jedno, do davno. Da, kad je bilo, ja sam kao klinac išao, bila je zlatna rukavica, nedelja 25.000 u hali 1, kad su boksali Vujin, Belić, Parlov, Đakula, svi one naši stari asovi, to je bilo, sačuvaj Bože, to je bio boks popularan. I da predstavim prvo, da krenemo, ajmo, od dama prvo, inače, evo ovde nam je Sara Marjanović koja kaže da je matora sa 32 godine, rekla mi malo pre da je matora, ja ne, ovako ne bih, pogledajte kako umilje to deluje. Neki samo bi volao da je neko ovakva neka devojčica da je nešto kaže ružno. Inače, ona profi bokserka u super pero kategoriji, to je do... Pero, super pero kategorije... Da, 57 kilograma. 57 kilograma, to je sva. I ovde je Ljubiša Njatović Čupa, inače stari as, bokserski trener i onaj što kažu pravi, onaj vlasnik profi kampa, Čip. Inače, Sara je bila najuspešnija bokserka Srbije, proglašena. Šta si sve osvojila? Dok sam bila u amaterskom boksu. U amaterskom boksu, zapravo. Takmičila sam se i tu sam osvojila državno prvenstvo Srbije. Tada sam i proglašena za najbolju bokserku kod nas. Kada je to bila? To je bila 2015. godina. I posle toga sam se definitivno otisnula samo u profi. Kako bre profi, tako ništa ti ne fali na lice. Pre bi rekla, možda budeš maneken kad se strade gde. Kako, znači zna da se čuva, je li Čupo? Odlično. Ona je, čudi me, ali ona je fajter, ona se uglavnom bio. Pa bio se i Klej, pa vidi kako izgledao, lepo bio. Pa znaš da je on proglašen zvanično za najuspešnijeg sportista Amerike, najuspešnijeg sportista Amerike svih vremena, znači sportista. Milenijum, i na svetu. I svih vremena, pa da. Pa Amerike, ono, šta je on postigao stvarno... Osnovnih problema koje imao sa Amerikom, on je proglašen za najboljeg, jer je odbio da ide u nekako. Pa on je napravio poeziju, kako kažu, poeziju od boksa. Da, otišao, nije trebalo da ide u onaj besmisleni rat. Ma ide, pa da. I opet vratio titulu. Vratio titulu. To je retko. Kako tvoj prolazi, da, evo, to mnogo se interesuje, jedan radni dan? Pa, i zaposlena sam. Radim u Putevima Srbije. Tako da mi je radni dan počinje prvenstveno vezan za posao. Posle toga, naravno, trening. Studiram, pa uklapam i fakultet, to sve to. A šta studiraš? Na poslovnu ekonomiju. Pa, slobodno kaži, nema. Još malo mi je ostalo. Svaka čast kad spajaš i posao i trening. Uklapam se. Trening je nešto što najviše volim, naravno. Čemu bi najviše... Koliko trenera, dajmo? Treniramo sigurno 2 sata, ako ne i više. Ponekad vežem i po 2 treninga. Posle ovog bokserskog imam i deo teretane i nekih još stvari dodatnih, tako da... Kad sam nešto volio, onda ništa nije teško. Čupo, jesi ti zadovoljan sa onim, sa Sarom, ono, do sada? Sara je prototip sportista, kakav inače treba, bar po meni bila sportista. Znači, devojka koja radi, studira, boksuje, a istovremeno izuzetno cenjena u inostranstvu, jer ono uglavnom boksuje u Francuskoj, Švedskoj i Nemačkoj i sa izuzetnim protivnicima. I onda čak osvaja naklonost publike, što je vrlo teško našim sportistima, sve uglavnom. A ne odgovorite vi meni kako je sačuvala lice i nos i sve, izgleda mi se sasvim ne, totalno ne bokser. Stvarno. Kad imam ovakvog trenera koji me tako... Pa ne, pa ja stvarno, evo ja ne znam da li bi neko mogo da... Ali pazi, zanimljivo je da... Od 10 sportova neko je pitao čime se sportom bavio, niko ne bi rekao bokser. Ali zanimljivo je činjenica, na primjer, da većina bokserke, čak šampionke koji imaju izuzetno mnogo meča, da se ono podsjetim da je Leila Ali,
Kopaljeva, čerka bila šampionka svetska. Da, da, da. Isto je boksovala i o Smoking Joe'a, Frazera, isto čerka, isto boksovala. Da su većinom te devojke, možeš na neku kuplericu staviti potpuno... Da, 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 ne bi nikad ne bi rekao. Okay, da, da, te devojke vrlo su lepe, a posebno zbog načina treninga, jer boks najbolji sport za trening. Tako da oni tu sve razbijaju, sve delove tela i oni, oni, a onda je zadovoljstvo posle treninga, imaju sve, imaju osmeh, široki, koji pleni, a istovremeno su izvanredno građeni i zdrave. Tako da je boks, ja trenutno u kampu, ali one treniraju rekreativno, imam 8 devojka. Kad gledamo meče, evo sada stavimo, vidimo jedan bokser, normalno svetski šampion i žene, žene odmah krenu fajt, to je čačuvaj Bože. Drugačija psihologija, ono kako muškarci uopšte ulaze u borbu, kako to realizuje, kako to rade žene. Baš jeste velika razlika. Ima li vremena za ljubav? Pa nađi se. Ima, moja momka. Trenutno ne. Ti sad, dok li si stigla u profi vodama? Pa imam sve jake mečeve sa dosta dobrim protivnicama po inostranstvu prvenstveno. Tako da trenutno je moja faza neki priprem ozbiljnih treninga i očekujemo naravno neke dalje pozive da vidimo nešto zanimljivo što će se dalje dešavati. Ja ću se nadovezati, zato što je ona imala onaj, uglavnom sa najjakim protivnicima svih tih mečeva da je ostavio izvanredan utisak. Tako da sada radimo na tome da uz još par mečeva koje eventualno organizujemo u Srbiji, kad budemo organizu u Srbiji, da probam da je probijem u Ameriku na američku tržište. Daj Bože. Zato što, zato treba mnoge kockice da se... Za prethodne šampione s kojima si ti radio intervju, braća Stevanović, on je, Nikola je bio zvanični svetski zbiva šampion, ali nisu se pogodile kockice. Da. Valjda će se sad pogoditi, a to je, sam znaš... Da. Ja vam želim, Saro i Čupo, želim vam jedan puno uspeha i da proslavimo titulu prvo evropskog šampiona pa svetsko. Tako ide, da? Pa, važno je, važno da se, da, važno je da ostavi traga u boksu. Da. A to je mnogo teško, to je mnogo para treba za to. Pa dobro. Biće valjda. Što se tiče love, nema problema, love nema. Love nikad nema. I nikad nema dovoljno. Ima love, po nešto se žuška, ali nema dovoljno. Evo, pogledajte kako izgleda Sara Vanedjeva, šampionka. Niko ne bi rekao da je bokserka, ali to je naša šampionka i pomozite zato neki... Zato devojke neka dođe da treniraju. Devojke dođete, je li tako, profi kant čip tako. I bit ćete šampion. Svaki dan u 16. Svaki dan u od... Od 16. Stadion je nema Partizana. Tako. Neću kaže propalo u kluba, ali... Ne, futbolsko... U futbolu. Da ne gruču raspravu sa svakom. Neću, pa neću, neću. Neću, nije opropao, ja nisam protiv Partizana, ali znam je za Zvezdu. Mislija Pocijanje Zvezda, pogledajte kako izgledaju prave one devojke koje se bore. I film gledajte, devojka od milion dolara samo sa drugim završetkom. Čupo, želim vam puno uspeha. Hvala ti. Ovo je bilo još jedno izdanje emisije Pod sjajnom zvezdom. Pogledajte, ovde sve as to asa. Sutra je novi dan, volite se ljudi, uz radio se gledali, svako dobro, kako je rekao naš legenda Mini Mah, Ćao nema više. Još jedna pesma za kraj i vidimo se za 7 dana. Ćao. Ćao. Jednu čašu držim ja u ruci i polako je okrećem i pijem za tvoju sreću i pijem za tvoju dušu. Izađi iz moje čaše, izađi iz moje duše, jer hoću da se smirim. Izađi iz moje čaše, izađi iz moje duše, jer hoću da te zaboravim.
kako noć već prolazi. Ja sedim i pijem, i pijem za tvoje oči, i pijem za našu sreću. Izađi iz moje čaše, izađi iz moje duše, jer hoću da se smirim. Izađi iz moje čaše, izađi iz moje duše, jer hoću da te zaboravim.